Evo za finu motoriku, samo da objasnim, jel i to neko pogrešno razume, kad kažem za četvrti i peti prst da razvijemo, sad sam bio jednom vrtiću, mali istraživač, i sad tu su deca od 5 godina, igraju neke blokove, slažu kocke, fokusirani su, idu na drugo mesto, donose, idu na treće, vraćaju se, i kažem vaspitačici, ajde ovako, zalepite svoj drugi i treći prst, lepljiva traka, i samo sedite kod njih. I oni će pitati šta je to. A vi samo recite, to nije za vas, vi ste mali, to je za decu 6 godina, vi imate 5. I ona sedne, krene da slaže kocku, oni u čudu, šta je to? Pa nemojte, to je za veću decu 6 godina, vi ste mali. Tog mikrosekunda ruku pružuju, hoćemo da probamo. Ona njima zalepi drugi i treći prst i oni kreću da slažu četvrtim i petim. Poenta jeste četvrti i peti prst da aktiviramo. Oni slažu, šta je bilo interesantno? Tutučavaju 10 od 4 od 3 godine, hoće i oni. To je poda da liče na igru. Oni ne znaju da mi to radimo da bi razvili finu motoriku. Tu njima liče na igru. To je izazov. Jer oni kao ne mogu, oni hoće da pokažu da mogu da bi dobili dopamine. Tu su pokretači. Šta je pod B? Ajde, decu, da zalepimo drugi, treći prst, da razvijemo finu motoriku. Znate, ono je jako važno. Pa neće niko. Niko neće na taj način. To znači mi moramo da napravimo igru da oni ne shvataju da smo mi to njima dali. E, to je vođena igra. I to je poenta tih igara, da mi bukvalno njih uvodimo u sve što treba da se razvije na nenametljiv način, da oni imaju fokus i da se igraju po pola sata, po sat vremena. E, to nama fali, taj neki pristup neuronaučni, jer to što ja predajem, to se nije učilo na fakultetima, ni u Evropi, ni u Srbiji. I ako su to novi problemi, ja već koliko, 10-15 godina. Ne možemo naći odgovor u knjigama od pre 20 godina. Zato kažem, moramo sa svih strana da sedemo, da vidimo šta najbolje da pomognemo deci.